Dobrodošli u Beogradsku arenu. Dobrodošli na turnir Lord of the Ring u disciplinama K1 MMA. Beogradska arena je dom velike, velike revije, najveće do sada na našim prostorima, Lord of the Ring u Beogradu, svetski šampion Sammy Shield je tu takođe i njegov meč je naredni na programu. Videli smo Štefana Leka koji je... Kun mu je nadimak. Ne radi Sammy Shield toliko u svojoj karijeri MMA borbe, tako da je ovo zaista jedinstvena prilika i velika čast za Beograd. Ovo je prvi meč posle osvajanja titule 8. decembra da Sammy Shield radi meč bilo gde u svetu. Prvi meč u 2008. To je samo dokaz kakvu privilegiju imao Beograd zaista da ovog čoveka vidi uživo. Vidjet ćemo kako ćemo početi 2008. 2007. se završila na najbolji mogući način. Vidjet ćemo 2008. I je to uspeo da učini u tri sezone. Prvi put je triumfovao 2006. 2007. ponovi uspeh i... Odnosno 2005. 2006. ponovi uspeh, a 2007. uspeo ono što nikom nije uspelo do sada da ostvari, treći triumf. Evo jedna divna slika u Beogradskoj areni, publika je na nogama, zaista svi su ustali, evo koliko god ovde ima ljudi, aplauzom dočekuju, pozdravljaju Sammy Shielda, čoveka koji je to definitivno zaslužio. Baš ovako, poštovani gledalci, Sammy Shield je 8. decembra ušao u Yokohama arenu u Tokiju i zaista na veliko zadovoljstvo 17.000 gledalaca pobedio na velikom finalu. U samom finalu finala pobedio je čuvenog Petera Ayersa. Bio je to meč koji je, nažalost, završen ranije povredom Petera Ayersa, ali je bio dobro uzdrman Peter Ayers. Jeste, nekoliko puta ga je pogodio lepo. Mešovitih borilačkih veština protiv Nandora Gelmina. Tri runde po 5 minuta. Gelmino u crvenom rugu. Sammy Shield sve ostalo. Bez respekta kreće Gelmino. Sammy Shield inače Kyokushin Kai karatista. Prepoznatljiv stil borbe Sammy Shielda, lagano uvod prednjom rukom. Nekada je to bio lagani uvod prednjom rukom, ali ove godine toliko njih oborio. Ove godine ni malo lagan. A koleno je specijalnost. Da, vidjet ćemo samo kad se borba malo razvije u tom pravcu, kad dođu do klinča. Ali zna sve njegove odlike, Nandor Gelmino za sada, evo, ne dozvoljava mu da priđe. Ćemo samo koliko će uspeti dugo da drži ovu borbu na distanci, praktično ovako, bez borbe. Nešto ne žuri ni Sammy Shield, čini mi se da nema baš namjeru da se upusti u otvorenu razmenu. Ipak je ovo čovjek koji ima 106 kg i verovatno poprilično jak udara. S obzirom da su rukavice male, jer je u pitanju MMA. Dosta, dosta povreda. Odmah se hvata za noge Sammy Shielda Gelmino da prevede u parter, pokušava Austrijanac Blanđina, pogledajte koliko snagi ulaže, 212 cm je visok Sammy Shield, ima 130 kg. Zaista koliko snage nadobljeno da prebaci. Mislim da će ga Sammy Shield ugušiti u stojećem stavu. Da, u stojećem stavu, ne pušta ga sada. Teška situacija za Nandora Gelmina, ne znam da li će se i kako će se, evo vidimo jednu venu po sredini čela, koja je dokaz koliko je snažan stisak Sammy Shielda. Da li će popustiti uopšte Sammy Shield ovaj stisak, malo
uživa ili je rešio da ovu borbu završi na ovaj način. Vidjet ćemo, možda ga ovi malo negodovanje publike, možda ga navede na to da ipak pusti na ovu, ali čisto sumnjivo. Sve je ovo potpuno sudija je reagovao da u skladu sa pravilima. Dosta posljedica je ovaj zahvat dostavio na Nadola Gulmina, sad ćemo to najbolje vidjeti. Praktično je. Neće želeti borbu u Semi Šilt u parteru, ne, jer to je ne, nema razloga. Ušao da spusti borbu dole, zajedno se definitivno podnogova. Nije jedna šansa. Mnogo je snažan se više, zaista mnogo je velik, evo, čak i toliko čovjeka koji je mnogo. Svi misle da Glemina ima dobru poziciju ovde, ali Semi Šilt drži ruke oko vrata. Jeste, kao i malo pre ono što smo videli, sudija ovde zaustavlja. Gelmino vrlo lako može da dođe u situaciju da samog sebe praktično uguši. Vidjet ćemo sad šta je odlučio sudija. Mislim da hoće da ih vrati u istu poziciju u kojoj su bili, samo što ih je izvukao izvan konopaca. Ne sviđa se ova pozicija Gelminu, baš naročito pogotovo zbog tog hvata, ali dobro se drži, odlično, zaista, za sada. Ima inicijativu. Da, da, da. Vidi se da nije stran ovaj način borbe, iako nema baš nešto puno iskustva, samo 4 borbe, ipak 3 pobjede, 1 poraz. Evo, publika uvek se okreće prema na papiru slabijem, mada Nandor Gelmino u ovih prvih 4 minuta uopšte nije pokazao da je slabije. Kako lagano krenuo ovo Semi Šilt. Pa zaista ovo je... kao da se radi o detetu, a ne o čoveku od 106 kg i 190 cm. I sada teški trenuci za Gelmina. Definitivno da će uspeti da se odbrani ovde, ima još 45 sekundi. Prava kanonada od strane Semija Šilta. I evo, sudija odlučio. Sve je završeno. Ipak nam je pružio dobru zabavu Semi Šilt. Namučio se poprilično, svaka čast Nandoru Gelminu za sve prikazano, ali jedan je Semi Šilt. Semi Šilt dominira svetom u borilačkim veštinama i pravo Srđane ti kažem, mislim da nije ni tako daleko okršaj sa Emilijanenkom. Da. Fedor Emilijanenko je neprikosnoveno ime u Prajdu, u MMA, a Semi Šilt u K1 i evo pokazuje da se podjednako dobro snalazi u mešovitim borilačkim veštinama. Ovo mislim da nismo mogli da imamo bolju reklamu od ovog zaista spektakla koji je održan u Beogradskoj areni za borilačke sportove. Videti jednog Semi Šilta uživo na delu, doduše da je neki 4 minuta, ali bez obzira na sve, videli smo ga u punom sjaju i sve ono što smo videli ovih 2-3 dana koliko je bio naš gost u Beogradu, zaista najbolja pozivnica za sve buduće akcije, sve buduće spektakle koje ćemo, nadam se, imati prilike da gledamo u Beogradu, možda Lord of Ring već za godinu dana ponovo ovde sa... ne može većim imenima, ali sam, da kažem, više velikih imena. Nadamo se i zvaničnom turniru, ali recimo da pre godinu dana da smo poželjeli ovako nešto, ne verujem da bismo verovali da može da se ostvari, a revija Lord of the Ring definitivno je pokazala, a i ovi kadrovi, Semija Šilt i njegovog stručnog tima, pokazuju da je Beograd zaista spreman i u potpunosti ispunio sva očekivanja, da je K1 i u Srbiji, da je trenutno svetski šampion K1 u Beogradu. Semi Šilt došao je do trijumfa, a vi, poštovani gledaoci, došli ste do sjajne revije koju sasvim sigurno, kao ni mi, nećete zaboraviti. Evo, zaista dokaz kakav je, kako se čoveku radi. Mi mogli smo da vidimo iz ovih nekoliko kadrova pravi sportista, pravi profesionalac. Došao je i još jedno pobedio. Rekao sam pobednik Grand Prix K1 na Vektore Deniju. Zaista svakam u časti i moram da kažem, evo, u ime svoje lično i kompanije Lord of Ring i beogradske publike, celog Beograda, želo bi da se
neće me čuti, razumeti, ali da mu se zahvalim na svemu što je učinio, što je došao ovde, bio sa nama i evo, učinio da napravimo jednu jako, jako dobru priču ovde.